skroz da ljudi, evo mene, rekao sam da neću da snimam, izbacio sam story na Insta, ali ne bi bilo ja da ne bi provalio znači da bolje snimam. Ene, idemo još jači, još luđe subscribe, mlađa fork, svi brzo, idemo ovdje da činemo kizlu, su izbacio novi mix, ja sam ga snimao, nisam ga ja snimao, ali ja sam bio u tom spotu, tako da će da vidite o čemu se radi. Znači, ko ne zna, ovo je Kruševac. Pare koje mi trebao da, ja promašujem ovako
gledam gde da uzme pare. Modelo.